Vidi. Pozdrav ljudi. Evo nas ovde po sunčanom danu. Moja ćerka i ja beremo višnje. U planu imamo pravljenje soka od višanja. I ako nešto ostane iza zamrzivač. Uglavnom to radimo po ime. Ja imam tu sopstvene višnje, 3 voćke. Pa vidjet ću koliko će to od toga sve da ispadne. Malo su više rodile, nisu baš mnogo krupne. Ali eto. Da vam pokažemo, znači, od početka do kraja kako ide pravljenje soka od svojih višanja. Znači nisu kupovne. Inače ja to nikada ne prskam. Ekološki su apsolutno ispravne. To mi je neki benefit u životu što sam kupila kuću na selu i došla tu da živim. Imam tako par svojih voćaka. Nešto sam još više isadila i tako. Ispalo mi je oko nekih 17 kilograma i upravo ovdje što radim ispiram. Hoću prvi deo da odradim pošto ima dosta. Za zamrzivač samo mora koštice da se izrade. Evo ja ih ovako ispiram. Malo po malo. I taj deo prvi bit će za pravljenje sladoleda, neku picu od višanja, odnosno za zamrzivač i tako. Evo, dragi moji, u prirodi sam ovde. Jako je lep dan, onako blagi vetar, nema više vrućine. Kao što ste vidjeli, ubrala sam stvarno dosta sa šerkom i oprano je ovo, to da vam ne pričam, podrazumijeva se. Možda pogledate kako to izgleda. Znači ovdje ima 7 kg i ovdje ima 7 kg, znači 14 kg. Šta ću ja sada da počnem da radim? Znači u startu počinjem sa muljanjem, ručnim muljanjem. Tu. Znači ovo sve tu što vidite, ovih 7 kg, treba jako dobro da se izmulja. Maksimalno. Evo, ovo je otprilike neko muljanje koje je u završnoj fazi. Šta sad radimo? Sada ćemo da stavljamo to sve u gazu. Ja imam ovdje veliku količinu zato što nisam kupovala, moje lično su. I ja to ne stavljam mnogo zato što, evo to je to otprilike, da bi se lakše iscepalo. Vidjet ćete kako ja to pravim. Ja, na primjer, kad dobijem sok od ovog procesa koji sam počela, ja ne stavljam niti ovo kuvam, to je čisto, radim samo pasterizaciju i vidjet ćete koliko ja šećer stavljam, vrlo malo. Jer u principu svi znamo koliko je šećer štetan za zdravlje. Tako da je ovaj moj način jako zdrav način spremanja soka od višanja. Samo pasterizacija, nikakvo kuvanje, nikakav šećer da se dodaje. Bože sačuvaj. Znači, evo, upravo možete da vidite, ostalo mi još nešto malo, moram da procedim, to drugi put,
hoćeš da se vidi ovo ovdje. Evo vidite. Evo možda pogledati i ovdje. To je to otprilike. To je od, kao što sam rekla, od 14 kg više. Sad da vidim kad budem krenula sa flašama koliko će to da ispadne. Evo, fini što kažu, već smo pred kraj. Žao mi je, nemam više vanilin šećer. Pa eto. Ono i ne treba mnogo. Pa. Dobro, neću možda imati za još neku flašu, ali nemam pojma nikoliko će da izađe svega ovoga. Ne, sada ja stavljam po jednu kašiku žutog šećera. Evo vidite. Puno kašika. To je sve što ja stavljam šećer. Sad krećemo sa... Pre nego što sam počela, to jedino da vam kažem, ja sam očistila kašikom onu penu dosku. Evo, možda vidite sad kako to izgleda. Nema. Uglavnom, nikad ne punim flaše do kraja. Čisto ja tako sad ne znam. Baš često zatvorim. Sad ćemo i ovo da zatvorimo. I idemo dalje. Kao što vidite, ovo je sve gotovo. Ispalo mi je znači 14 kg višenja. Evo vidite ovdje 8 kg, još nešto ovako, ajde da kažemo 9 kg. 9 litara, odnosno 9 litara soka. Poenta svega ovoga što ja radim na moj način je zdrav sok. Zašto kažem zdrav sok? Prvo, radi se pasterizacija, znači ovo sad trenutno vidite u loncu, to će da se, znači bit će otprilike, čeka se da proključa voda i tako nekih možda 10 minuta do ključa. Ja tako držim, znači 10 minuta do ključa i onda izvadim, pa ću evo ovu drugu turu da stavim isto tako na takav način. Ali je poenta šta hoću da kažem. Da se vidjeli ste, stavi se jedna kašika, ja sam stavila žutog šećera i stavila sam ovaj šećer vanilin. I ja bih recimo da sam imala, ja bih za svaku ovu flašu stavila po jednu kesicu, međutim nisam imala, ali opet kažem to je stvar izbora.
Znači nema ono šećer i bukvalno pijete nešto što po meni, ne znam šta da kažem, nije to. Toliki šećer ogroman. To je izuzetno nezdravo. Nezdravo, da. I tako da, eto, sad ne znam da li će to vama da se dopadne, ja bih vas zamolila da se pretplatite na moj kanal, da lajkujete ovaj video i ne bi bilo loše da mi napišete vaše iskustva i da komentarišete, recimo, da se ovo vama dopalo, da ste vi to nekad drugačije spremali ili ste možda isto kao i ja. Ajde, pozdravi, poljubac svima. Ćao, ćao.